I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas kao što vidite igramo sa u skill areni i smo malo na zoni. Najvjerovatnije će biti na T2. Ne smo zauzeli. Nismo ja zamoli da zauzmem da sve puspa nas ubila. Bacio sam novi skin za Niša, sad ćete vidjeti. Samo da preskočim je bilo. Dobio sam rang 3 od Johnnyja. Koji sam dobio rang 2. Pa i učem i sa rang 3. Pozdrav za njega. Pozdrav za Jackija. Idemo kupi. Dingle. Kupi. Idemo M-ku i pancir. Gledajte, nisam, samo malo. A ovaj nisam. Nije loš. Dobar ovaj za pucanje i tako to zone. Jer mali je, vidi se. Nisam ga ubacio, ja da sam ga ubacio pošto sam se mučio da skinem nišan. Pa mi neki li lik poslao neki link za nišanje, to sam skinuo. Pa sam ga nekako prebacio tamo gdje treba i to sam nastavio opet to i ubacio ga. Ono nebitno, imam skin. Samo da možete da ne može. Idemo T2 Engine K1 Engine idemo pozdrav T. Pozdrav za Amora, pozdrav za Damina, pozdrav za Zera, pozdrav za Dženena, pozdrav za Pavla, pozdrav za Lukasa, pozdrav za Rekija, pozdrav za Sašića, pozdrav za Cezara, pozdrav za Anela, opet za Zera, pozdrav za Reki Kostela. Vidimo da to su napada T2. Nisu ni bilo klipova koji škole, prijem i to ostalo. Bio sam pao test za Game Master, sam se malo opet konkurisao. Pa ako me prihvate, treba malo primjera da naučim, pošto primjeri malo zabavaju. Nije da ne znam, nego ne znam baš svih, 10 koliko već treba. Vidimo sve lepo T2 probamo da zauzmemo. Danas smo je zauzeli, ali već 2 sata i mislim da sam siguran. Ovako nam sam baš dosta bila, vidim se mene sada koji drift. Idemo nas opet oko ima. Trebam da nas ima toliko. A jebi ga sada Zero. Koliko ih je? Aj. Čujemo, ovo nije moj. Idemo odavde. I pokusamo sa leđa. Da vidimo gdje su. Idemo tu gore. Za snajper nismo ubacili ništa, pošto to ne znam, ali ne treba mi. Baš divljali u VM-ku. Ja za koga imao sam na T2, ali Johnny pozdrav opet, još sam ne za Johnnyja. Tamo bih imao dosta. Sad ćemo vidjeti koliko ih ima. Pozdrav za Slađana. Pozdrav za Marka, lakše puca. Leđa.
čega mi samo. Ja se hvala. Samo da vidim gdje je. Tu si košaru jedan. Ajde dođi. Čekam kako to ne zicer. Ajde ti za leđe da dođem, nećemo dok ovo da podigramo. Podigramo. Šta sam rekao? Ne. Ko je ovo to, ovo moj? Ja dođem iza leđa. Samo baš da ne dođem meni iza leđa, on će baš biti problem. Nema nikog. Samo što svi da nisu pali. Ili je ovaj pao ispod vagona, nije. Bravo. Podigni. Da ne bi pljačka. Da je ovaj... Ne znam koliko još ima na T2 da se zauzme. Koliko T2. Još jedno. Idemo jednu gancu, ali se napuni. Samo sliku da mi ne kuca. Će biti dobro. Mislim da nema nikog u ovaj gun shop. Idem meni tamo gore, tamo je najbolje. Pošto kupi. Idem sad koristiti drogu. Skupi konci da sam. Ajde. Bakijska je leta, opet on mislim da je bio dobio tik. Ako se bar dobro sećam. Vidimo koliko još na T2. Još 200 sekundi, sad će to brzo, samo što ostanemo ovako. Ja bi mogu da koristim drogu, pošto ni nema, dao sam J.Q. za ovaj, kako se to beše zove. Ja sad sam zaboravio, ali nebitno. Još dnevnicu, da, dnevnicu sam mu dao, 10 kg sam mu dao 6. Pošto skoro idem samo u zone, ne idem tako da švercam. Samo čekam neko da dođe. Idemo uspod dok neko ne dođe. Evo ga. Idemo. 3, 2, 1. Izgleda da je lego da ga slađen ubio. Jes, slađen ga ubio. Dobro je. Ovo je moj. Nemoj mene da pucaš. Ko je to? Treba pomoć, znam da treba. Ili da idem njima onda nekog. Iza. Ono. Pao naš. Jesu naše. Naši su. Vidim samo to naši. Naši su, ne, dobro je. Imali se dosta za te, pa još malo pa će opet biti naša. Ovo neko se puca. Ko bi to moglo biti? Idemo da vidimo. A ti si, one su, ajde dođi ovamo.
dole. Svi ubio, nema veze, pa smo pomogli. Ovo snimamo nije naš. Okej. Ovako. Hoće još doći neko da se pucamo. Malo smor. Vođeno pogubijemo. Vidite. Vidio. Ja to on. Ne. Veliki neki uzdan dobio vam. Dobar, ovaj nisam. Još malo pa ćemo zauzeti te dva. Opa, evo i ima pucanja. Ovo smo će za leđe 100%. Ovo kliknemo, prosto podignemo. I samo što nas ne ubio. Biće onda dobro. Ovo je 100% jedan. Jebi ga. Jebi ga, Stefane. Dole. Uzeli smo i ovo. Ima ovdje još jedan. Imamo 900 digla. Auto naš. Nije. A jebi ga. Nismo uspjeli da se zadržamo na zoni. To bi bilo to što se tiče ovog klipa. Pokušali smo da zauzmemo T2.